Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Savamali, što je vrlo neprijatno. Siguran sam da nisu znali kakvi će detalji da budu. Siguran sam da im namera nije bila ni kriminalna, niti čak loša, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. Ja mislim da je to, rekao sam vam da ne ulazimo u detalje sad, siguran sam da je njihov motiv bio najčistiji, siguran sam da su želeli da obezbede mnogo lepši prostor čisteći nešto od ucenjivača, polukriminalaca, da ih tako nazovete, ili kriminalaca čistih koji su zloupotrebljavali taj prostor za svoju zaradu, ali to ne sme i ne može tako da se radi i kao što vidite neću nikoga da lažem, nikome nećemo da objašnjavamo stvari koje bi bile nelogične i da svaljujemo krivicu na nekoga ko to nije učinio. To je urađeno i time povlačimo razliku i podvlačimo razliku između nas i onih koji su upravljali ovom zemljom, a za vreme čije vladavine nismo saznali ko je u fantomkama ubijao po ulicama Beogradama, za vreme čije vladavine nismo saznali ni ko je hapsio i ko su kriminalci i ubice koje su hapsile Miloševića pod fantomkama, i to čak ne znamo ni danas.